Evo, na početku sam obećala da će biti mnogo, mnogo dobrih pjesama, i novih i starih. Mnoge od ovih novih pjesama napisao je i moj večerašnji gost i muzičar i moj dragi saradnik Dušan Bačić, koji je dio orkestra koji će me večeras pratiti, ali o njima ćemo posle posebno. A sada mi je veliko zadovoljstvo da vam otkrijem i predstavim svog specijalnog gosta iznenađenja. Sad se vi pitate ko li je, Bože, to. Znate ko? Ovako, 80-ih godina smo moja gošća specijalna i ja prokrstalili Balkanom, pa ja ne znam koliko stotina ili hiljada puta posetili ista mesta, iste gradove, iste dvorane, i u Bugarskoj, i u Sloveniji, i u Srbiji, i u Bosni, i Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, gdje god su nas zvali, naravno širom svijeta, jer smo u to vrijeme drmale bukvalno, i ona i ja, bile ljute konkurentkinje. Gledale se onako, neću reći preko nišana, ali pratile smo šta ova snima, šta ona snima, gdje je ova nastupala, koliko je bilo gledalaca, koje je bilo više. Jednom rečju, moja draga večerašnja specijalna gošća je Lepa Brena, odnosno Fahreta Živojinović. Dobro večer. Kako ti se sviđa ovaj uvod, molim te? Pa sad si me naravno podsjetila na zaista ona divna, fantastična vremena, ali moram da kažem zaista veoma i naporna, ako mogu tako da kažem, nekako i srećnija vremena. Mnogo smo radili, nismo imali vremena mnogo zaista za nekakav privatan život. Pevali smo po halama, po stadionima, po dvoranama. Gdje su nas god zvali, ili tako? Gde god smo bili, putovali smo po celom svetu. Jeste, jeste, divno, divno bilo. Da, bilo je to stvarno zlatno doba i nekako je strade i koncerata. Koncerti su se održavali uglavnom u vreme kad im i treba da budu. To je negdje bilo 8 do 10. Bilo je puno male djece na našim koncertima, i na mom i na tvom, svakom, pretpostavljam. I naravno, kao što sam rekla, snimale smo u to vrijeme, ja mislim, najljepše i najbolje svoje hitove. Od Zora je svanula, od Vrati se s kišom, od Boli boli, Došlo doba da se rastajemo, Majko majko. Pa naravno, Brenine, da li treba da spominjem, od Miki, od To je to, od naravno ovih svih velikih, fantastičnih njenih pesama, od naravno Čik pogodi, koje smo svi pevali, s koje smo svi mešali. I kad smo se večeras dogovarale šta ćemo da otpevamo, da otpevamo svaka svoju pesmu, pa to znate, mislim, to je već nekako kao uobičajeno, to po svim emisijama radimo. Ja sam predložila Breni, ona se odmah složila, da mi vama otpevamo kako Brena vidi Nedu Ukraden, a kako Neda Ukraden vidi Lepu Brenu, naravno kroz naše hitove. Pa ja predlažem da krenemo i da malo svi zajedno uživamo, moje dragi gošći. Ali evo, dragi gledalci, naravno pre što zapevamo sve ove pesme, ja ću samo Nedu da podsjetim na 1986. godinu, Priština, pesme Eurovizije. Ja sam pevala pesmu Miki Miću, a ti si pevala pesmu Šaj rode šaj. Šaj rode šaj, dva čuvena velika hita. Očekivali pobedu kad svi smo očekivali da pobedimo, je naravno, to bi jedan veliki čorak, ali eto, ja mislim da smo mi zaista uspeli. Ali zato su nam što... ostale pesme, tako? Ali su nam ostale pesme, to što jeste poenta. Tako da sam, eto, na neki način veoma ponosna na ove pesme. Nisu pobedničke, ali ipak jesu. Ali kao da jesu, da. Da. Breno, šta ćeš ti da pevaš? Koji ćeš moju pesmu da pevaš? Pa ja ću da pevam onda Šaj rode šaj. Dobro, onda ću ja Miki Mića. Može. Ajmo. Šaj, šaj. Šaj, šaj. Govore mi ljudi, budi s drugim budi, hej, rode ne daj me. A ja slušam sebe, hoću samo tebe, hej, rode ne daj me. Crno oko moje, uzmi sve je tvoje, ne.
se sad namaziš, meni ne dolaziš. Rote, ne daj me. Neka, neka pati, neka srce plati. Rote, ne daj me. Crno oko moje, uzmi sve je tvoje. Neka se usne spoje. Šaj, rode, šaj, ma ne me, ne me daj. Čuvaj me, ne daj me, jer za tobom mi srce umire. Šaj, rode, šaj, ma ne me, ne me daj. Čuvaj me, ne daj me, jer za tobom mi srce umire. Jer za tobom mi srce umire. Vreno. E šta, možda da si ti otpala, možda bi pobedila na Euroviziji u Prištini. Pa ja mislim da smo mi pobedile već odavno. I ja mislim, slažem se. E sad ću ja da probam kako to ide, Miki Mićo, ajmo. Super ti je stas, zbog tebe ću Mićo izgubiti glas. Kosa ti je crna, okice zelene, a ramena snažna ko što vole žene. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušo dala kad bi bio moj. Hey! Joj, joj, Miki, Miki, joj, prevarit ću, namignut ću, al ćeš biti moj. Prevarit ću dušo, prevarit ću sve. Skinut ću sa neba sjajne zvezdice, samo da me ljubiš, moja srećice. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušo dala kad bi bio moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, prevarit ću, namignut ću, al ćeš biti moj. Dajem ti na znanje, sve bi dušo dala za jedno milovanje. Po selu se priča, majstor si za žene, ma zašto onda Mićo ne srpiš kod mene. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušo dala kad bi bio moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, prevarit ću, nabignut ću, a ćeš biti moj. Prevarit ću dušo, prevarit ću sve. Samo da me ljube, usne me, me, me. Skinut ću sa neba sjajne zvezdice, samo da me grliš, moja srećice. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušo dala kad bi bio moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, prevarit ću, namignut ću, a ćeš biti moj. Prevarit ću, namignut ću, a ćeš biti moj. Hey, hey. E, to su bile dve ljute rivalke, dve dobre prijateljice, koleginice koje se veoma, veoma poštuju. Dragi moji prijatelji, bila je to lepa Brena i vaša Neda. Hvala ti, Brenda, sjajna si bila.